Moravski stil gradnje crkava i manastira zamenio je raški i srpsko-vizantijski. Ono što je krasilo autentični stil gradnje nastao u posljednjoj fazi slobodne srpske države, bile su manje građevine bogato ukrašene s polja i prelepo oslikane iznutra. Na taj način odajući prikaz kako je država kneza Lazara i njegovih naslednika bila organizovana. Teška vremena turskog ropstva učinila su da unutrašnjost brojnih bogomolja ostanu bez fresaka, ali tamo gde se sačuvao makar i deo, jasno nam potvrđuje sav raskoš i lepotu. Živu sliku svega ovoga vidimo u manastiru Naupare. U nastavku razgovora sa arhimandritom Damaskinom, koji smo snimili tokom leta pre početka školske godine, saznali smo više o duhovnom životu naroda, njihovim potrebama i pitanjima sa kojima mu se javljaju. Šta ih raduje, šta ih brine i zašto starešina manastira otac Damaskin često kaže: "Molimo se Gospodu Bogu za našu decu." Upitali smo oca Damaskina kakav je blagoverni narod. Može da se kaže i dobar i nije dobar. Ima dve strane. Kada ovako kažemo da je dobar, jeste dobar, privržen je manastiru i tako, ali jedino što fali, što veoma malo dolaze u crkvu. Neredovni su u crkvu. Znači, dolazak je kod njih sveden na neki minimum. A recimo, oni ljudi koji dolaze u crkvu, oni su stalni. Ali ima jedan deo koji ne dolaze u crkvu. Dolaze, recimo, da donese samo slavski kolač, da preseče slavski kolač i ode kući i gotovo i tako dalje. Ali opet se vraćam da jedan možda i veći deo dolazi recimo u toku velikog posta, dosta redovno se pričešćuju, ispovedaju, onda slave krsnu slavu. Ja sam došao 1971. godine. I Boga mi, tada sam zatekao u selu preko skoro 20 kuća koje nisu primali sveštenika. Znači, bili su ateisti, nerečeno i tako dalje. Ali, Bogu hvala, posle toga polako smo i pridobili. I danas samo imam jednu kuću koju me ne prima. I to je prva kuća do manastira. Što je ovako interesantno i tako dalje. I nema nekrštenih. Ima nevenčanih dosta, prilično, ali nekrštenih nema. Što je još interesantno, ovdje kod nas žive jedna vrsta ljudi, mi ih zovemo Vlasi. A to je neki romski narod koji je došao preko Karpata i preko Rumunije, pa ovom dijelu naše istočne Srbije i tako dalje. Ovdje se naselio negdje pre 200 godina skoro, a tu ih je privukla šuma. Oni ranije su se bavili drvodeljom, pravili su karlice, vretena, kašike, korita za kupanje dece i korita za šurenje svinja i tako dalje, ogromna korita su pravili od topole, od i tako dalje, i tako dalje. E sad, oni su pravoslavci, svi su pretežno kršteni, možda ima nekoliko osoba koje nisu krštene, ali ono što im nedostaje jeste ne venčavaju se, jer se mnogo mladi uzimaju. Sklapaju brakove od 13 godina pa nadalje i tako dalje. To su zadržali od nekog muslimanskog običaja ili verovanja i tako venčaju se, ali možda mnogo, mnogo kasnije, recimo posle 10 ili 15 godina pa i više, i tako, ali dolaze u crkvu, ima koji su redovni i tako. E, sada su oni otišli svi u inostranstvo pretežno i tako žive tamo po Evropi, najviše ih ima u Nemačkoj, Austriji, Švajcarskoj i tako dalje. Tako da ovo, znači, ovo tu je dvodelno stanovništvo, što bi se reklo, u samo selo Naupare. E, ova druga sela posle su svi srpske nacionalnosti, tako kao što je Gornji Stepoš, Jablanica, Vukovice s druge strane i tako dalje. Da. Ima li radosnih tema? S kakvim radostima dolaze ljudi u crkvu? Šta vas pitaju?
Pa, slušajte, što se tiče radosnih tema, danas može slobodno da kažemo da je malo radosti. A zašto? Zbog toga što se naš narod, naš srpski narod je malo se rađa. Nema rođenja, nema krštenja, nema venčanja i to su radosti kod našeg srpskog naroda. Recimo, jedno vreme dok je bilo ono odlazak u vojsku, to je bilo kao raduju se što ide vojnik u vojsku i tako dalje. E sada obično je svadbe kad budu, onda to prave na, što kaže, na dugačko i na široko i po nekoliko stotine ljudi i tako dalje. Međutim, ovi skoro dve godine od kako je zavladala ova bolest, onda i toga nema. Tako da malo možda se radujemo više, što kažu naši ljudi, više imamo žalosti u miru ljudi i tako i od ovog COVID-a i od raznih i bolesti sada i tako dalje i tako dalje. Na koji način ljudi pomažu svetinju? Pa pomažu svojim prilozima. Recimo, eto sada ja kada sam napomenuo da smo gradili zvonaru, retko da neko nije dao neki dobrovoljni prilog, nije bitno koliko, uglavnom da svaki se odazvao, kao ono u Svetom evanđelju kad kaže ona udovica dade jednu leptu, ali najviše dade od svih. Eto, to je, znači, odazivaju se i tako dalje. Eto, sad kada pre desetak dana kod nas je bila ovde slava, sveti arhidijakon Stefan, i onda došli su, recimo, momci tu iz sela sa ovim trimerima, i onda su nam pokosili ceo krug i tako dalje. Onda dogovorimo se kad bude u toku jeseni, napravimo takozvanu mobu, da odemo da nasečemo drva i šume, da prevučemo, da dovučemo i tako dalje, odazivaju se. I mene raduje što mladi ljudi to rade. Recimo, ovi stari, naravno, i ljudi i ne mogu i tako dalje, ali ovi sve mladi ljudi i interesuju se. Recimo sad, ja imam nekoliko, da kažemo, maka, to jest ljudi koji su ženjeni i tako dalje, i uvek dolaze u crkvu, pričešćuju se i svoju decu dovode. Imamo nekih događaja ovde kada je u pitanju toku godine. Evo sad, u sledeće nedelje doći će sva deca ovde da pročitamo molitvu za učenje, to je početak školske godine. Onda još je mi, kad slavimo slavu, učestvujemo i deca dolaze ovde u crkvu i posle idemo u školu, režemo slavski kolač. Sada kada ste prošli, postoji osmogodišnja škola, tamo ima, ne znam tačno koliko, ali preko možda oko 300-400 deteta ima u školi i onda odemo tu još sveštenici koji su pored nas, pa odemo svi zajednički, što kaže, pomolimo se Bogu za tu našu decu, da im Gospod podari, što kaže, zdravlje i napredak u školi, da budu dobri đaci, da budu dobri vernici, da budu dobri ljudi i tako dalje i tako dalje. I još tako, recimo, kada je u selu tu u pitanju tih događaja, ima kolač, ovde Bogomolja se slavi, i to se obično dolaze u crkvu, a posle toga ophod oko crkve Litija i tu ima zapis. I tu se ispod zapisa seče kolač i onda neko malo posluženje i tako posle odlaze svojim domovima. I posle slave kod kuće svi primaju goste i tako dalje. Dugo godina ste u manastiru. Šta se sve promenilo od vremena kada ste vi postali monah pa do danas? Nemamo monaštvo. To je problem. I kad sam ja došao ovdje, recimo, imalo 15 monahinja bile. Sada su svega 4 ili 3, rečeno, jedna iskušenica. Tako da, eto, to je promjena koja je veoma bitna za manastir i našu da se održe. A šta mislite da je problem što nema monaha kao nekada? Pa, prvo je vreme ostavilo dosta neke posljedice. Znači, posle Drugog svetskog rata
ovaj kraj ovde, Kruševački, on imao, on je davao dosta monaha i monahinja. Jedno selo Ridjevčice se ovde kod između Trcenika i Kruševca. Ja sam brojao, posle rata je preko skoro 70 monahinja i sveštenika i monaha je bilo. E sad, nema, naš narod smanjuje se. Eto te kuće koje su tada dale monaštva, sad su puno te kuće zatvorene. Nikoga nema, nema rađenja. Tako da nema ni za dom, što bi kažemo, nema ni za crkvu, nema ni za vojsku, ni za državu, ni za službenika. Mnogo nam se domovi zatvaraju i tako to je jedan od... I ovo je vreme učinilo danas ova savremenost. Evo, koga kako pogledate na ulici ili ovamo, onamo, samo drži mobilni telefon na ušima. I taj, dobro, mi u manastiru ne branimo mobilni telefon. Ali, da vam iskreno kažem, ja ga ne koristim. Završavam poslove isto i bez njega. Bio sam na jednu sahranu i sa jednim mojim ocem razgovaram. I jedan dečko pita njega, kaže, oče, dajte mi vaš mobilni broj. On kaže, on ga pogleda, kaže, nemam. Pa kako ne, da vam kupim ja, kaže, ajde, kaže ti da mi kupiš, pa ja mogu kupim, ali ja ga neću. Pa kaže, kako da vas dobijem? Imate, kaže, fiksni kod kuće, pa me zovite na njega i sve ćemo da završimo i tako dalje. Tako da je to jedno jeste i sad, kažem, nema žitelja. Da ima, ranije kad imalo po 5-6 deteta u familiji, recimo jedna naša sestra se upokojila ovde, njih su bile 8 sestara i jedan brat. Tako da, dve su otišle u manastir. Iz te porodice, tako dalje. I onda, na primjer, i ova još jedna, zaboravio sam, ali ja mislim da su bili 7-8 isto. Tri brata su bili, svi su živjeli u Beogradu. A njih dve monahinje su bile u manastiru. Jedna je bila u Divljanski manastir, jedna je bila ovde. Jedna je bila kuvarica pokojnem našem patrijarhu Irineju u Nišu. Matini Fodora, jedna divna sestrica, to je, što kaže, rajska duša. I kad je malo počela da oboljeva i došao patrijarh ovde kod mene, kaže, slušaj, ali onako, on može da naredi, ali nije, kaže, ja moram, kaže, da zamolim nešto. Rekao, vaša svetosti, vi mene da molite, pa tam vam posla, kažete što. Pa kaže, moram, kaže, ni Fodoru da ti dovedem ovde, kaže, u manastir da je dočuvati i tako dalje. I tako je bilo. Prihvatili smo je i odnegovali smo je. Posle je počela da bude senilna i tako, naravno, upokojila se. Tu je sahranjena na manastirskom groblju. Tako. Ovde je puno podolazio. Najlepše trenutke koje je provodio patrijarh Irinej je u Nauporu i u Sveti Roman, u ta dva manastira. Ovde dođe, ostane po nedelju dana. Vi ste ga poznavali puno, on je bio veliki stvaralac na njivi gospodnjoj. Jeste. Što bi nam još rekli iz tog vaše druženja, pošto ga tu godina znate, bilo je tu puno raznih pouka. Da, i pouka. Pa prvo da kažem da je meni patrijarh bio profesor u bogosloviji. Znači, znao sam ga od prvog razreda bogoslovije. I ovako, pošto sam završio monašku školu, mi ti djaci iz monaške škole, obično smo se vezivali za te profesore koji su monasi, koji su ovako. I tako znali smo se. Jedan događaj koji sam ja ovako ispričao, mislim da nije suvišno da opet ga ispričamo, da ostane u ove. Kad sam bio u Ostrogu, bila je sveta liturgija, ja sam prisluživao u oltaru. I sad bio je tada mitropolit Danilo Dajković, crnogorsko-primorski mitropolit i tako dalje. I sad, kad je bilo vreme da se propoveda, on kaže mitropolit, velju Boga mi ti Irineju, kaže, ti da bjesediš. I on malo se onako nećkao
I ništa, uzeo vam krst, blagoslovi visoko rasenjeću, ode, održava besedu i ulazi u oltar, vraća se i on njemu kaže, velju Boga mi, ti možeš biti vladika. Malo se nasmeo i tako. I eto, posle to proročanstvo mitropolita ispunilo se, postao episkop Niški. U to vreme ja sam došao u Naupare i on je posle godinu dana došao za episkopa Niškog i onda, naravno, više smo se tu sretali i susretali tako i on je bio jedan od zaista ovako veoma dobar čovek, znao je i da te posavetuje i neki put i naravno da te izgradi za ono što si zaslužio. I tako i vodio je računa o manastirima, gledaju da nam upredi svaki manastir i svaku crkvu. I najveći broj crkava koje su podignute u Niškoj, a pogotovo u ovom kruševačkom kraju, to je za vreme njegovog episkopstvovanja znači u Nišu. Tako da je nigde nije ostavio da ne dođe, nigde nije, ako nekoga treba pomoći, sve pomagao, eto je puno put se dešavalo i neki tragični ovako stvari, kao što je jedan sveštenik poginuo gore kod Laca i on je odmah su osnovali fond i svi smo pomogli da se zbrine porodice, da se zbrine popadije, deca i tako dalje. I zaista je retko takvog čoveka ćemo da imamo kao što je on. I naravno ne možemo nikada zaboravimo i pokojnog patrijarha Pavla, koji je jedan divan, u stvari svetitelj je za nas koji živimo u crkvu i tako dalje. I tako da, ali eto, ovu godinu smo izgubili patrijarha, naravno, ovom bolešću, ali to je sve volja Božja, da. Pominjali smo malo pre decu, ona su nam uvek važna da dolaze u crkvu, da osjećaju ovo kao svoju kuću, samim tim za neko vreme se stvori jedna generacija verujućih mladih ljudi koji će to kasnije prenositi na sebe i na svoje potomstvo. Da. Eto, za naše gledaoce, rekao ste, na ovim vratima se nalazi jedna zanimljiva ikona. Šta bismo još mogli da poručimo našim gledaocima? Ja bih samo onu izreku rekao što je rekao vladika Nikolaj. Da se složimo, da se obožimo i da se umnožimo. Pa sve će biti, što kaže, milo me Bogu drago. A kad je reč o obožavanju, znači treba da dolazimo redovno na bogosluženja, da redovno se ispovedamo, da se pričešćujemo, da učinimo neko dobro delo i prema crkvi i prema bližnjima. Što kažu naši ljudi, pomogni kad možeš. Kad si u nevolji je sigurno da nećeš moći, ali kad možeš pomogni. Ja ovde imam pre dve godine se desila jedna tragedija u selu i jednom mladom bračnom paru izgorela je kuća. I sad počelo, u selu su malo tu, imate uvek dve strane. Imate oni koji su za i oni koji su protiv. I tako ja sam imam dobar ugled u selu. I došao je tu jedan iz mesne zajednice, šta je, znaš, kaže šta radi, kako da uradimo, a zimski period je bio, znači sneg i tako dalje. Prvo smo tu zbrinuli tu porodicu kod nekih rođaka i tako dalje. I ja kažem slušajte, mi moramo se složiti u jedan dečak, četiri deteta on ima. I moramo mi da pomognemo toj porodici. I onda napravimo akciju. Zidovi su bili, nisu izgoreli blokovi i tako dalje, izgoreo krov, izgorela stolarija i mi krenemo odavde do onda. Jedan naš privrednik koji je ovako dosta jak, idemo prvo kod njega šta on možda da. I on je zaista se pokazao kao zaista korektno i mi smo skupili pare. Mi smo njemu pokrili za četiri dana kuću
namestili mu stolariju i sve to. Sve smo za 4-5 dana to sredili. I tako, zaista da jer smo složni. Da nismo složni, onda ne bi bilo ničeg i tako. Tako da uvek i mi smo učestvovali kao manastir u toj akciji i tako dalje. I pogotovo ja kad vidim, retko koji bračni par da ima dosta dece, a on ima četvori, ima tri muškarčića, jednu devojčicu, tako slatki su i tako dalje i tako dalje. A samo on radi, žena mu ne radi i tako dalje. E tako, poruka je znači nas da svima učinimo dobro delo i ako mi dajemo nekom i Bog će nama dati. Sloga bit će poraz vragu. Hvala vam puno na divnim rečima, pouke i poruke i utehe i na činjenici da smo imali priliku da vidimo u veliku svetinju. Daj Bože, neka je sretno i blagosloveno, da. Njegova svetost, patrijarh srpski, gospodin Porfirije, jednom prilikom rekao: vera otvara čoveka, vera izgoni svaki strah, svaku frustraciju. Vera isceljuje psihičke naše bolesti i poremećaje, a ima ih svako od nas, bezbroj. Vera i nada u Gospoda da je sve u njegovoj ruci, da on bolje od nas zna šta i kada nam je potrebno. Bog nikada ne greši. Sve što nam se dešava, dešava se po njegovoj promisli, ali ne kao što misle neki drugi u smislu sudbine, nego u smislu konteksta i atmosfere, zadatka koji nas Bog postavlja da bismo mi imali mogućnost da kroz molitvu umnožavamo svoju veru, a sve to da se ukrašava i umnožava kroz ljubav prema Bogu i prema svim ljudima. Starešina manastira Nauparaj, arhimandrit Damaskin, sa velikom ljubavlju brine o blagovernom narodu koji tu ljubav svetinji njemu uzvraća u meri u kojoj misle da mogu. Tokom emisije je rekao: pomogni kad možeš, i time u ovom vremenu svima da odgovor na brojna pitanja koje ih tište i sa kojima se bore. Pomognimo jednim drugima i pomogli smo sebi.